Koliko jednom detetu znači polazak u prvi razred i kakve emocije može da izazove? Kako je bilo danas ovde na prijemu prvaka? Lepo, meni se svidelo i ja sam srećna zato što sam se upisala u prvu obrenovak. To su suze radosnice? Reci mi, koliko si srećna? Da. Jedva si čekala? Da. A šta će biti sutra kada kreneš? Hoće li biti suza ili više osmeha? Više osmeha. Dobro. A kako ti je društvo? Super. Ajde sada malo da se ti odmoriš, da sabereš utiske, pa sutra osmeh na lice. Laži. Hvala ti.